Šeli! Šeli! Šeli? Šeli, gde si? Već kasnimo. Zašto mlađe sestre nestaju? Baš kad ne treba. Da li si se krila u mojoj sobi sve vreme? Pa, ne baš. Zar nisi čula da te zovem? Kasnimo! Dobrotvorni božićni bal uskoro počinje. Naša porodica i prijatelji su već tamo. Hajdemo! Ne pravi se da me ne čuješ. Šeli? Hajdemo! Wow! Neko je baš raspoložen za Božić. Ovo nije Božić. Stvarno? Ali kalendar kaže 24. decembar, božićno veče. Skoro svi naši bliski su na božićnom balu, gde i mi treba da budemo. Ja neću da idem na bal. Hoću da radimo sve uobičajene stvari. Da budemo kod kuće i pečemo kolače i da pijemo kakao, da pevamo pesme i da otvaramo poklone. Eto, to radimo i ostaću ovde dok tako i ne bude. Da, znam da ti te stvari nedostaju, ali vidi šta ćemo dobiti. Veliku zabavu, bit ćemo sa bliskim ljudima i podržat ćemo dobru akciju. Novac je namenjen za bolnicu. Božić je... Ja mrzim Božić. Shvatam. Znaš šta? Mislim da možemo malo da zakasnimo. Pokazat ću ti nešto. To je snežna kugla. Zabranila si mi da je diram. Pa, ovo je posebna prilika. Hajde!